E opet si pravimo, pričamo na telefon, zapravo si imamo na telefon. Svoj Ustava! Idemo dalje. Evo, Martin, pusti njeg se malo, znaš pravi, ono kao da čapri na mobitel, ono zapravo snimamo ekipu. Nije si da se ovog puta vidi sve što želi ja, kaži da si me čekala. Da prvo puta nema roka trajanja, prava ljubav nije potrošna, nije potrošna. Ajde Luke, ajde Luke. Idemo Luke. Dobro, dobro, dobro. Ajde, ajde Luke. Grade, od života šo. Ja sam bolje Luke.